Gospodine Ćiriću, namere su bile odlične, ideja je bila odlična, borba je bila velika, dobili ste sredstva, krenula je adaptacija sale, međutim, uz mnogo muka, pre svega po vas i vaše organizacije, da se sve ovo uradi kako treba. Evo tu smo, vidimo da radovi dali napokon se nastavlju ili ne, to ćete mi vi kazati, ali u kojoj meri ste zadovoljni tokom svih ovih aktivnosti ovde? Pa dobro, svakako ne možemo da budemo zadovoljni kako teku radovi, iz prostog razloga što smo planirali da budu završeni već pre jedno mesec dana, nažalost nismo uspeli u tome, više zbog objektivnih ili nekih subjektivnih, kažem, stvari, morali smo da čekamo određene dozvole, određene stvari koje su morale ono zakonski da se ispoštuju, tako da je sve kasnilo. Evo sad krećemo i ja verujem da ćemo uspeti negde tamo do decembra, sredinom decembra da sve završimo. Što se tiče ovog građevinskog dela, oprema će nažalost ući u novu godinu, znači tek treba da raspišemo tender, još uvijek nismo dobili dozvolu za to, tako da imamo i tu određenih problema što se tiče tih nekih rokova, tako da ćemo, kažem, negde februara verovatno završiti i ovo sa opremom. Što se tiče celokupnih rokova, znači mi ne probijemo taj rok koji smo dobili, dve godine treba da traje sređivanje sale, tako da što se toga tiče nije nikada... Ali vi ste hteli da brže... Ali smo, naravno, hteli smo da bude što pre, kažem, u problemu smo i mi, u problemu i pozorište, ne možemo da izvodimo naše programe, tako da kažem, želimo da što pre to završimo i evo, ja se nadam da ovako sad kako smo krenuli, da ćemo zaista uspjeti uskoro da sve to uradimo. Niste iz ove struke, ali direktor mora da nauči sve, pa ću vas pitati u kojoj fazi su ovi građevinski radovi? Pa u principu imamo po par dana za svaki od ovih radova što sledi. Znači imamo 3-4 dana da se završi bina, 4-5 dana treba da se završi da se postavljanje tepika, posle toga ide postavljanje ovih panel ploča, isto nekih 4-5 dana, tako da kažem, u narednih jedno mesec dana bi trebalo da sve bude gotovo. Jeste optimista ili će to biti realno tako? Ja zaista verujem da mora realno da bude tako. Najveći problem će biti postavljanje ovih panel ploča, zato što treba vremena da stignu, one se naručuju iz Finske, tako da izvođač radova mora da sačeka sve to da pođe taj vremenski period dok stignu te ploče, jer nije to neka velika količina da bi se, ne znam, kamen ostao iz Finske ili kako već dolazi do nas, tako da će to biti ona stvar koja može da prelomi malo tamo ili ovamo taj rok, ali kažem, krajnji rok ponovo, znači po tom nekom aneksu koji smo potpisali sa izvođačem radova je 15. decembar. Tako da ja zaista verujem da ćemo i nedelju dana pre toga uspjeti da završimo, samo ako ne bude problema sa ploče. Ako je uopšte važno, ovo je sad neki drugi izvođač radova. Ovo da, ovo sad sređujemo binu, to je drugi izvođač radova, treba da završimo binu, kažem, do petka, od petka bi trebao Zlatko Jovanović da uđe, da nastavlja sa onim radovima sa kojima smo stali umeđu vremena.